Mnogo puta sam rekao u defteru Hefte i ponavljam. Ne dajte islamskoj zajednici ni feninga. Nemojte u islamsku zajednicu uvakufiti išta. Dokle god ne postanu transparentni finansijski poslovi islamske zajednice, dokle god ne budemo imali tačan uvid kao narod, kao članovi islamske zajednice u vakufske poslove, dokle god nam se ne odgovori koliki je mandat direktora vakufske direkcije. Ima mnogo pitanja na koja ne dobijamo odgovore i zbog te neozbiljnosti, kao što je neozbiljnost sa transparentnošću Sergije za Tursku. Nikad nismo saznali koliko tačno para je došlo i na koji način su te pare, a radi se o milionima, distribuirane prema Turskoj. Mi smo govorili da je jedino ispravno na državni račun u Turskoj uplatiti u fening ono što je sakupljeno na Sergijama. A mi do dan danas nismo dobili tabelu da znamo tačno koliko i da znamo je li to otišlo i kako je otišlo. I kako vi mislite, sa nekim ko je tako neozbiljan, kakva je islamska zajednica, da se posluje, da se daruje, da se uvakufi? Pa kako ćeš dati nekome nešto u vakuf, a on nije u stanju ni da jednu takvu ozbiljnu stvar, kakva je Sergija za Tursku, prikaže tačno, pošteno, transparentno. I zato vas ja pozivam, Bošnjak, Hadžija, Fatmir Alespajić poziva, ne dajte ni fening islamskoj zajednici dokle god se stvari ne promijene. Kad se promijene, kad postanu transparentne, ja ću prvi pozivat dajte i šakom i kapom u islamsku zajednicu. Ja ću pozivat, uvakufite sve što možete uvakufiti islamskoj zajednici, ali da znamo kako cirkulišu sva ta sredstva. Dokaza je mnogo. Minule Hefte izašla jedna od najstrašnijih priča o jednom od najvećih vakifa koji je, zamislite, izbačen iz islamske zajednice u Australiji. Izmislili, kaže, nije plaćao članarinu, izbacili ga.